Kako se sjećaš da mi je tamo omiljena? Sjećam, nisam zaboravila. Nis. Gledaš, ne pipaš. Točno. Dobro. Pa šta? Dobri frajeri, a? Hoćeš ti meni, ja tebi. Ajde. Ajde. Dođi. Ajde ti prvo meni. Čekaj da... Ajde, otkopčam se. Prirodna, prirodna. Ajde ti meni. Samo malo bolji grudnjak. I to je to? To je to. Ma da. Pa to i ne košta, to i nije skupo. Pa normalno. Uđi slobodno. Trep, trep. I oni... Padu.